Maja Gračan-Livada je svojom poezijom zastupljena u nekoliko zbornika i antologija i do sada je objavila 3 zbirke pesama, gde su nestala sva ta nežna osjećanja, Ima tu nešto i Među nama rečeno, sa kojom su se upoznali i čitaoci u Staroj Pazovi. Među nama rečeno je zbirka pesama u kojoj se vodi kao dijalog ja sa publikom, ja sa čitaocem, neki razgovor u 4 oka, jel? A tema je uopšte životna, jel? Pisac jednostavno prati život i tako sam ja stavila Među nama rečeno. Meni se dopao naziv. Kad sam ga dobila u glavi, rekla sam to ide tako i gotovo. Mislim, pesme najbolje govore. Profesorka Biljana Nikolić, koja je autor predgovora ove pesničke zbirke, je rekla da je sam naslov inventivan i subjektivan i da je idejno-emotivni svet autorke u ovoj zbirci raznolik, dok je književnik Todor Bijelkić naglasio da je Maja vrlo senzibilna pesnikinja koja ima elementarnu potrebu da pesmom iskaže svoj, ali i svet uopšte. Diskretno nam sugeriše da ton ne smemo skrajnuti, a on je ispovedan i nekako polutih, jer poverava tajne, radosti i strahove, pa i rečita ćutanje. Poetesa sugeriše bliskost, traži poverenje i spremna je da čitaocu ponudi sve đakonije sopstvene duše na njegov sudbeni sto. Nije da se foliram, niti sam izbirljiva. Ne treba mi nikakav frajer, filozof, funjara, fukara, pragmatik, fisfirić. Kad budem rešila da se udam, on mora da bude figura, fin, faca, fajter, facijalni hirurg, farmaceut, farmer, fabrikant, familijaran, fanatičan samo na mene. Među nama rečeno, kad budem rešila da se udam, prestaću da flertujem, sve je to de facto fol. Organizator muzičko-poetske večeri u Staroj Pazovi je bila Narodna biblioteka Dositej Obradović, a ulepšali su ga i učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke.